ovde. Ajde, pa to je vaša. Nije dodirno, došao si pijan. To je vaša politika. To je vaša politika. Pijan kao On je volno. kriminalac, bandit, jedan sram da te bude kleti ženi, oni se, jedini što se pojete vi svi. Znači ovako, ti si kriminalac, bio si u zatvoru mjesec dana, zato što si pretio ženu, nemoj se dereš na mene, ni slučajno. Znači ti si kriminalac. To što se navikla preti tvojim zaposlenima, koji su podnici, koji moraju ti pušati kurac, zato što ih plaćaš, to je tvoje pravo. Uzmite ga za ruke, izvedite ga napad. Jel to politika? Za ruke i napad. Jel to politika? Ajde ti ću kako da pudniš. Jel to politika? Upati ga svoje strane rampe. Evo demokratije, evo demokratije. To je tvoja demokratija. To je tvoja demokratija, Dragane. Kome da pretiš, da psuješ i da daš pudlicom. Sram da te bude. Pudlica si, Pretiš, neće sklonite se vi od njega. Ajde, još Pretiš ženi jednoj, jednoj ženi pretiš. Meni nema šta pretiš. Preti, znaš što ti Tvoje mesto je u zatvoru, ti si čovjek koji je rekao da je Čuruvija trebala bude ubijen. Ti si dečko bolestan, ja ti kažem. Ja sam pravo sad oslobođen, za razliku od tebe, a ti ćeš biti pravo sad osuđen Zovite za svoju policiju, 690 miliona. ovo, mojice. Evo, ja ću ti sad, ajde vidi. Nemoj to da radiš. To je vaša politika. Pa palili ste skupštinu, to je vaša politika, Dragane Đilase. Nasilje, paljenje skupštine, to je vaša politika, Dragane Đilase. Zašto se bojite različitog bića? Zašto imate problem? Alo, šta je problem? Sa nekom diru, zašto imate problem sa različitim bićem? Dragane Đilase. Jeste vidjeli da su biti staljinista najgore? Da ovde postoji država, ti bi bio u zatvoru. Da postoji država, ti bi bio na Golom otoku. Sram ti bilo lopar. 690 Nema razgovora s njim, sklonite se. Može ključ od Batagovskog stana.